Ne, da pokažemo ljudima pakete. Znate koliko stvari ima mojih? 2 paketa. Ovi stvari su mi rekli, ajde molim te više nemoj naručivati koliko stvari ženskih, jer bi trebao ti nešto pokazati što si ti naručio. Jer moja draga cura, svaki mjesec tajica, nema tajica, ja ne znam, to se doma izgubi negdje tajice. Pa napokon nešto moje, da. Sam si još jedne one kratke hlače. Najbolje hlače ikad, evo vjerujte mi. Ajmo dalje, sada. Ovo mi je osap. Dobre. Tako, čarape si uzela, gospodična ko da Jana nema čarapa. Šta je ovo, majke ti ga? Neki topić. Trebao sam i trenirku. Aha, evo, to je gornji dio, donji dio. Još jedan dio treba biti. Čekaj, strpi se. Dugačka. Dugačka. Onda jedna moja majica crna, obična. Čak nisi mi naručio ovaj dio još jedan. Evo ga, to Nije je to to. Je, to je to. Nije ono ko se veže, nisi mi naručio to. Je, to je aha, pa nema više da. Pa što si sve rekla, to sam naručio.